I nije mi ništa. Nego eto malo žao mi što ne mogu da budem kraj tebe. Nije to ništa, ali eto žao mi što nisi deo mene. Među nama su uvek postojali drugi, ali ja sam tome kriv. I znam, ne priliči ovako da bude. Ali eto, žao mi. I šta ću sad? Nemam kuda dalje. A žao mi. Što ne mogu biti tvoje oko? Ili bar da ti kroz mene možeš videti, pa da se okrene. Kako bih voleo i koliko voleo da mi nije žao. Ali žao mi. Što nisam boja tvoga glasa, ili makar drvo pred kojim se moliš, ili vetar pred kojim postojiš. A on ti misli dira i ti ga se bojiš, kao da je vetar kakva vatra živa. Ma voleo bih da sam cvet u tvojoj saksiji, pa da sam bar nešto u nečemu tvoje. Ali nisam i žao. Do tri jastuka da sam na krevetu tvome, ko tri lista po kiši pod nogama tvojim, i da mi život krasi ta lepota tvoja, da više jesam nego što nisam u mislima tvojim. I da u tom času, dok mi srce kuca, ja osjećam jednako damare u grudima tvojim, a nisam i nije, a žao mi. Pribio bih glavu na dušanak ti goli i mislio o svem, bojama ovim, što nam na platno života neka nespretna ruka proli. Da se odmorim i znam da nisam u snovima sam, a ne može i žao. I sve da opet počne. Ja bolji kraj želeo ne bih, nego baš ovakav, jer te nedodirivu svu večno time pijan bolim. Pa ponavljam stalno koprivi i klasju, žao mi, žao mi, a nisam je ni dotako rukama svojim. Pa peče kopriva, a klas je smanjuje bol, i sve što me bije dok te je u meni, neka mi je žao. Ako sanjam, ponekad i budan, neka sanjam, Ana stoji u snovima mojim.